Za mene je muzika lek za dušu. To je nešto bez čega ne može da započne dan ili da se završi. Moje mane su to što se razbesnim jako brzo. Jezik mi je brži od pameti, pa onda povredim osobe koje volim. Kažu da sam dobar čovek. Najviše me nervira nepravda. Mene može bilo šta da rasplače. Često se ljudi više rastuže nego što se razočaraju, jer nikad nisam uradila nešto što bi nekog moglo da razočara. Ali se rastuže tako kad vide da ja propustim neku priliku ili ne iskoristim kako treba. Najviše zameram sebi što sam lenja i što nekad prebrzo odustanem. Porodica mi predstavlja sve u životu. Moja mama je najveća podrška. Ja sam takmičarski tip, zato sam i ovde. Ako dam sve od sebe, mislim da mogu jako daleko da dogovorim. Ja se sebe više plašim nego konkurencije, sama sebi sam najveća konkurencija. Nikada nemojte odustati od svojih snova. Da, to sam ja. Sjajno, sjajno. Publika je zadovoljna, vidim. Žiri, predajem vam Tatjanu na milost i nemilost. Mare, ti budi prvi, budi strog. Pošto si ti iz moje grupe, svi da znate, ona iz moje grupe. Nećemo da se igramo tako. Dobro. Šalimo se malo. Ja sam se jako lepo proveo sada. Zbunio sam se samo sad kad pričamo i o tome kako ti izgledaš na sceni. Znači, kao Whitney Houston, evo, ozbiljno ti gažem, bukvalno. Hvala.
Hvala puno. Kao Whitney Houston nekada. Samo što možeš sve da pevaš, ja sam siguran. I super ti je frizura i to je tvoj fazon. Sjajno, sjajno, Danja. Hvala puno, hvala. Ti imaš tako neobičnu boju glasa i definitivno si se izdvojila od svih, da kažem, finalista, baš po tvojem boji glasa. Meni što nešto možda malo nedostaje, a to je da se malo više opustiš. Ja znam koliko uživaš u onome što radiš, ali bih voljela možda malo to više da osetim. Osetim. Nekad imam utisak samo da si možda malo, sad malo pre si otkrila nešto što možda ne treba kaži, da si malo lenja. E, imam malo taj neki osjećaj kao da bi nešto još trebalo malo dodatno da te pokrene, ali što se tiče pevanja i onoga što ja čujem je sve stvarno sjajno. Neće biti lako večeras, ni nama, ni publici. Tatjanice, kako si? Dobro sam, kako ste? Bravo. Ja ću sada pričam sve ovo što ne valja. Znači, ja ću da kritikujem tvog stilistu, za taj lanac oko vrata i taj ključ, to ti je sigurno smetalo. Siguran si. Onda ću da pohvalim ovo izbor pjesme, pošto jako volim ovu pjesmu inače, i da kažem, vjerovatno, najvažniju stvar da si je odlično pjevala. Mare ne zna šta je rekao kad je rekao da ti je taj friz odličan, jer ti inače imaš ravnu kosu i nemoj da ga slušaš jer ćeš onda stalno morati na feniranje i kod frizera i to će da košta. Razumeš? I uzet će ti vremena. Pogledaj šta se s nama desilo. Samo ti slušaj stručne ljude i bit će sve okej. Okay. A Vlada ne zna da su lanci zbog zimskog vremena. Da, ne voli lanci i bok, to je... Ako živi na Kopaoniku. Ništa, moje definitivno zadnja je da je bilo jako dobro i da mi se sve jako dopalo. Bravo. Hvala.